Stisni mi ruku, kao da se tek upoznajemo. A znamo se dobro. Plesali smo tango smrti, ruku pod ruku rezali smo sebi vene i krvavim prstima crtali jedno drugom osmehe. Stisni mi ruku, upoznajmo se opet. Reci mi svoje ime kao da ga nisam još sinoć kroz san spominjala. Prospi mastilo po mojim usnama, ili će se pisana reč i obezbojiti ono što se u njoj krije. Stisni mi ruku, ponovo mi iseci pramen kose, veži mi ga oko vrata i oduzmi mi dah. Nek poteče iz mojih očiju okean sreće koji biće samo za mene i samo za tebe. Stisni mi ruku, prošlo je tvoje vreme. Al znam da srećemo se opet kad presuši okean, kad osečeni pramen kose iznova poraste. Tada stisnućeš mi ruku, kao da se tek upoznajemo. Hvala. Bravo! Bravo! Bravo!